Jednog jutra u šumi punoj tišine jedno drvo se probudilo. Na njegovoj grani zatreperio je prvi list. Dobro jutro, mali. Spreman si da vidiš svet? Jesam. Hoću da vidim oblake, da slušam šapat vetra i brojim ptice u jatu. Onda diši i rasti. Svet te čeka. Dani su prolazili, a list je učio da pleše. Vetrovi su ga nosili, ali ga je drvo držalo nežno. Kao da zna da će jednog dana poleteti. Drvo, kada ću da letim? Kada vetar bude zvao po tvom imenu. Drvo, svi su otišli. Samo sam ja ostao. Zato što ti još uvijek nisam sve rekao. I dok je vetar nosio sve ostale, jedan je ostao da čuva. Ali jedne noći vratio se vetar. Ne onaj što nosi pesmu, već onaj što ruši. Drvo, lomi se grana. Drži se, mali. Zajedno ćemo izdržati. Ne, ako se ja pustim, ti ćeš ostati cijelo. Ne, nemoj. Hvala ti što si me držao. Sad ja čuvam tebe. I oluja je stala. Jedan list je otišao da bi drvo ostalo. Hladnoća je došla, ali drvo nije bilo samo. U korenu, u srcu, živelo je sećanje na list koji ga je spasao. A kada se sunce vratilo, na istoj grani niklo je novo lišće. Dobro jutro, drvo. Dobro jutro, mali. U svakom novom listu živi onaj koji je ostao. I onaj koji je otišao da bi drugi ostali. Prijateljstvo nije samo ostati. Ponekad ljubav je znati kada se pustiti. I ti koji gledaš, sjeti se onoga koji je uz tebe ostao.